Uzeo sam vitaminčiće i sada se spremam za trening, jer sam došao s posla, prva smena završena i sad ću da cepam mrtvo dizanje, donji deo tela. Danas je 17. oktober 2023. godine, idemo u novi vlog, idemo! Brat, snimam vlog. Opa, neka grupa skijaša, suvo skijaša. Kako je sada lepo vreme. A za jedno sat vremena padne mrak i imam da bude mnogo hladno, mislim sad je hladnjikavo onako, ali večeras, znači večeras za pola sata, sat i pol maks, kad bude palo mrak ima da bude ledeni. Što znači da počinje ono depresivno vreme, gde posle posla bude odmah mrak. Samo da radijator igrati. Radi, smrzne mi se ruke, smrzne mi se nos. Sad je glavno da se dobro zagreje. My mind, my body, but there's one thing I say and always keep. Ovo mi je novi rekord, 2 puta 220 kg, stak je lagan od 85 kg, znači maks koji sam ikad digao je 240, sad preko 90 kg, tako da mi je ovo rekord nad rekordom. Ne bojaš? Ne znaš O Bože, Bali izgleda čudno, ja nikad nisam vidio zadnju ložu, kako to izgleda. Stegla, brate, ne pušta. Kako čudan ugao. A vidi klad. Kao što sam rekao, mrak je pao. Posle treninga, znači odmah. Cheers. Nema odmah ovo.